Delegacija Srbije na pesmi Eurovizije priredila je u Beču nezaboravno veče tokom koje se predstavnica naše zemlje Bojana Stamenov predstavila prisutnima. Ona je pevajući pesme na srpskom i engleskom još jednom pokazala svoje glasovne mogućnosti. Prva proba je bila onako, malo sam bila blago nervozna, nisam znala baš kakva je bina tačno, koliko je velika, kako je sve to organizovano. Nisam sumnjala nijednog trenutka, ali to neko uzbuđenje i iznenađenje koje vas čeka naprosto je neka nestrpljivost i tako dalje. A već ova druga proba današnja je bila mnogo opuštenija što se tiče samog momenta bine i svega, više sam bila fokusiranija na nastup, tako da sam jako zadovoljna i stvarno po reakcijama ljudi ne bih da budem onako neskromna da kažem, ali verujem da ćemo se vidjeti u finalu. Ništa nije sigurno dok se ne vidi, mislim, ja sam siguran da jedino to da će biti dobar nastup, a sa druge strane mislim da smo dobro odradili organizaciju celu, sve je sad na ljudima, znači na stručnom žiriju da procene. Po meni je ona siguran finalista i visoko kotirana, znači da ne budem subjektivan, znači ja mislim da ona ima stvarno šanse da visoko pucamo na prva 3 mesta. Među brojnim gostima bile su i Bojanine kolege iz Albanije, Azerbejdžana, Crne Gore, Makedonije i Slovenije, kao i strani novinari koji su sa oduševljenjem pratili nastupe na zabavi koju je priredila srpska delegacija. Druga zvezda večeri bila je Marija Šerifović, pobednica Eurosonga 2007. godine. Druga stvar je da poželim puno sreće Srbiji i svim ostalim delegacijama da za početak uđete u finale. Sve ostalo je gore negde zapisano. I treće, ajde dajte mi jedan veliki aplauz za čoveka koji je mene pozvao večeras i napravio jednu od lepših srpskih žurki ikada, moj bivši producent, sada prijatelj Saša Mirković. Predstavnik Makedonije na pesmi Eurovizije Danijel Kajmakovski prvi je skočio na binu da bi pevao zajedno sa Marijom i Bojanom. Njima su se na bini pridružile predstavnice Slovenije, Azerbejdžana i Makedonije, a srpskoj delegaciji podrška stiže i iz Srbije. Ja mislim da ćemo ući bar u 10, slušajući one ostale pesme. Da, s obzirom na to da ove godine smo odlučili da na engleskom bude pesma, tako da mislim da imamo više predispozicije da dobijemo Euroviziju. Ono peva fenomenalno, ono ima glasinu, tu nema priče. Ceo svet je moj, gledaj me, letim slobodna. Ceo svet je moj, nebo